Dobar dan. Gledate Uz jutarnju kafu s kurirom, ja sam vaš domaćin Ratko Femić. I kao što bi jedna od naših poznatih TV lica rekla, dobro jutro lutko. Ona kaže, ona to sama sebi svako jutro kaže. Ja sam jutro za malo zakasnio na posao zbog gužve u saobraćaju i pomislim kako je dobro da im funkcionerima samo uključe blinkere i probijaju se kroz gužvu. Iako je premijer rekao da to ne smeju više da rade. I taman kad sam to pomislio, kad vidim ispred mene sa blinkerima ide auto. Ja lepo za njim, ja za njim kroz gužvu. Tako sam video kako izgleda kada imate blinkere i mogu vam reći, izgleda odlično. Došao sam, nikad brže nisam došao na posao. Da malo da prelistamo novine, da vidimo šta ima u novinama. Što bi rekao Radovan III, novine mogu samo da štampaju drugi datum, osim ovih nekoliko koje ovdje prelistavam. Ove ostale, non stop neki ratovi na naslovnim stranama, non stop neki obračuni. Stabilno je i dobro u Srbiji, samo što svaki dan malo pa za malo zaratimo s nekim. Malo sa Albancima s Kosova, malo sa Hrvatima, malo sa Bakirom Izetbegovićem, uvijek imamo neke... A evo šta donosi Kurir danas. Ko je ovo? Predsjednik udruženja ratnih vojnih invalida, dakle to nije ovaj veliki, to je ministar, nego ovaj ovdje manji, gospodin Željko Vasiljević, tvrdi da je bivše Vulinovo ministarstvo uplaćivalo milione boračkim organizacijama, a za uzvrat tražilo da im vrate trećinu novca. To je sve normalno, to se radi u Srbiji. Imamo ovdje haos u vladi zbog Aninog njet, to smo mogli da očekujemo, a odnosi se na to što je nova premijerka rekla da bi u slučaju da moramo da biramo između Rusije i Evropske unije, da bismo izabrali Evropsku uniju jer to je naše strateško opredeljenje. Kaže, sram vas bilo, država štedi na deci dijabetičarima, sram vas bilo, kažem i ja. Prija hvali sve krvu, Brena mi daje dobar bakšiš. Da vidimo šta imaju ostale novine. Službe otkrile glavnog pucača Škaljaraca ekskluzivno i sad vjerovatno kada bismo unutra pokušali da nađemo ko je taj glavni pucač Škaljaraca, ne bismo našli, samo bismo našli da su ga službe otkrile. Eurogol premijerke Brnabić, komisija o ponudi Vojvodine, Albanci imaju plan, Srbi moraju da se uključe, kažu sagovornici Blica u vezi sa rešavanjem statusa Kosova. Danas kaže, jako kažete. Inače, dnevni list danas je prva redakcija u kojoj sam ja počeo da radim. Ono što se kaže po srpski full time. I tako to rade neki pristojni ljudi, stvarno. Možda se ne slažemo u svemu, ali su dobri profesionalci. Što Stefanović da kaže, da li su snimci hapšenja Anđusa prodati? Pa onda kaže, generalni sekretar regulatornog tela za elektronske medije, Nenad Janković, tvrdi za danas da će monitoring služba ovog tela pokrenuti postupak protiv TV Pink o izveštavanju povodom hapšenja novinara. Ja mogu da se kladim da od toga ništa neće biti, jer u tom regulatornom telu sede neki ljudi kojima odgovara takvo stanje. Koji su tu razlozi, ja ne znam, ali bilo je više prijava i od strane Adria Medije protiv Pinka, jer videli ste sami šta da vam kažem. Kakva su ta ingeniozna pisma koja piše gazda te televizije. Onda kaže Vlada Radomirović, predsjednik Udruženja novinara Srbije, Anđus se u nastupima nije pozivao na poznanstvo sa čelnicima UNS-a i NUNS-a, nego sa funkcionerima SNS-a. I eto vam ga šahmat. Kaže, istraživanje NKD, koliko koštaju, šta donose učestali izbori u Srbiji, Vučić najviše za oglašavanje platio televiziji Pink. Ajde. To nismo znali. SAD i Rusija tvrde da su bezbedne. Opozicionari ne veruju Ipsosovoj anketi.
O tome ćemo u drugom delu emisije. Nego meni, kaže ovako, reakcija na otkaz NBA zvezde selektoru Srbije, Jokićeva preča posla, kaže. Pa ne znam ko je još nešto imao. Evo kaže, Blic Jokić podelio Srbiju. Pa onda ona jedan budalasti kao kolega, neću sad da pominjem te novine, kaže Bruka Jokićeva. A evo sa mnom je danas urednik sportske rubrike dnevnog lista Kurir, Goran Anđelković. Goran, je dobrodošao. Bolje vas našao, Femiću. Hvala što si izdvojio vreme da dođeš danas i što si, eto, pobegao s kolegijuma. Danas ne prisustvuješ kolegijumu. A reci ti meni, što ti, na primjer, u Kuriru nisi napisao Bruka Jokićeva, kako ga nije sramota što ne igra za reprezentaciju i tako. Koji je tvoj stav uopšte u vezi sa tim? Pa zašto Bruka Jokića, toliko je dečko učinio za ovu zemlju, prvashodno za reprezentaciju. Igro je... A šta je ova zemlja učinila za njega? Pa šta je, to je već drugo pitanje. Znači, igro je dečko za reprezentaciju, nije da nije. Odazivao se pozivu selektora pre dve godine, prošle godine. Pa Bobi Marjanović nije igrao, jeli, prošle godine. Šta je Femić uradio Jokić u NBA-u? Gledali smo, budili smo se svako večer da ga gledamo i divimo se njegovim rekordima, triple-double-ima, ne znam ja kakvim čudesima i svi smo bili odušeni. Mi koji nešto mnogo i ne gledamo sport, čuli smo za nekog Jokića, to je za mene bilo otkrovenje. Pa sam onda gledao i čudio se kako ja nisam čuo za ovog dečka ranije. Dečko ima 21 godina, otišao iz Mega Vizure, Mega Lexa, kako bi se već zvao tada taj klub, u veliku NBA ligu. Sa oduševljenjem igra tamo, znači Amerikanci su zaludeo Amerikance i sada mi ovde... I razbio pričamo, tamo sve. Razbija... I sad mi ćemo da vagamo ko je koliki patriota na konto toga što on ne može da igra sada za reprezentaciju. Bože moj, ne može, postoje neki razlog. Šta smo sve, kako imamo, aj malo da vidimo to, kakvi smo mi to ljudi, kako stalno razapinjemo te neke, e, kad si dobar, kad donosiš neke trofeje, odlično. Evo za Đokovića. Bro, bro. Šta se desilo sa Đokovićem? Ko šta? Pa šta, čovjek jednostavno, prvo, ajde, ima i godine. Drugo, mislim, nije on mator, ali kažem, to je već neka silazna putanja, on je neki svoj maksimum, ne znam, odradio i ljudi moji, čovjek uzeo sve što se može uzeti. I onda krene mu nešto, ajde, na privatnom planu i odmah, evo, kaže, evo, gotovo. I odmah paljbu osuli po Novaku Đokoviću, evo sad po Jokiću i stalno tako dočekujemo na nož neke naše sportiste. A to ti je naš mentalitet, ne samo na privatnom planu. To nije mentalitet, što rekao Cane, to je mentalitet. Mentalitet, znači Đoković i kad je bio na vrhuncu slave, kad je bio ubedljivo prvi na ATP listi na svetu, pa sećaš se da nije mogao da se odazove jednom Davis Cup meču, sad sam zaboravio tačno protiv koga smo igrali, to je bilo komentari drvlje i kamenje po njemu. Zašto? Eto, on može da igra za novac na svim mogućim turnirima širom sveta, a ne može da igra za reprezentaciju. A jedan vikend je samo preskočio za reprezentaciju. I to su komentari odmah protiv njega. Zašto se ne odazove selektoru Bogdanoviću, u to vreme bio on selektor i tako dalje. A dečko vrhunac, number one na svetu i tako dalje. Isti slučaj, evo sad imamo Jokić. Zar nije dovoljno što nas Jokić promoviše na ovaj način kako nas promoviše u NBA ligu, najjače ligi na svetu koju prati cela planeta. I sada dečko, eto, iz nekih njegovih razloga, da li su opravdani, neopravdani, u to nemamo pravo da ulazimo. Njegova je odluka, ima pravo da bira da li će ovo leto da žrtvuje za nešto drugo, da li će sljedeće godine da se posveti možda svjetskom prvenstvu, olimpijskim igrama, onda je tamo godine. Pa ima pravo dečko da odsustvuje. Uostalom, pa setimo se Divca, nije ni Divac igrao svake godine. Svake godine za reprezentaciju odsustvovao i on, pa i Đorđević i Danilović. Svi su oni imali po neku godinu odsustva iz nekog razloga. Kao da imamo neku potrebu da se, uglavnom, evo naslov negde, čini mi se u Blicu, kaže Jokić podelio Srbiju. Pa kakva smo mi to zemlja kad može da nas podeli, ne znam, jedan košarkaš? Pa nas sve živo podeli. Ajde što nas dele političari, nas podeli sport, nas podeli, ne znam, kultura nas deli. Evo šta je bilo na ovom Sterinom pozorju isto. I tu smo se podelili. Ma mi smo reality država, to nema šta. Zaviremo u tuđe živote, u tuđe dvorišta i to je milina. Samo da se bavimo Jokićama, ne nama i tako dalje. Bolje Jokićem nego standardom ovdje, frižiderom. Da, frižider nema veze što je prazno. Da vidimo, samo javlja nam se neko.
Dobar dan. Izvolite. Izvolite, u programu ste. Jel se čujemo? Otišao gledalac. Dobro. Nego Femić, ja moram da ti pohvalim ovu kafu. Zaista. Stvarno. Znači, evo... Evo pa ja, ja sam jednostavno, kad sam došao da radim ovu emisiju, to nekako iznenada bilo. Ja pravo ti kažem, evo sad možda i otkrivam to, ja nisam bio neki ljubimac kafe. Ljubitelj kafe, da. Nisam pio kafu uopšte. Evo sad, eto, silom prilika počeo sam kafu da pijem. A dobro je. Čudi me da nema onih malih čašica na stolu, ali dobro, Bože moj. Nego, šta bi ti preporučio čitaocima Kurira, građanima, gledaocima ove emisije, da prate od sportskih događaja za ovo ljeto? Pa ovo leto će biti burno i bogato na sportskom planu. Evo ga, Jokić je trenutno u žiži i ne samo on, nego čitava košarkaška reprezentacija koja uskoro počinje pripreme za Eurobasket u Istanbulu. Uvek se od njih očekuje medalja, pa i ovoga puta i nekako ćemo ih pratiti i čekivati taj poslednji dan augusta ili ti septembar kad se igra to evropsko prvenstvo u Turskoj. Novaka Đokovića pratimo iz dana u dan i kad ne igra tenis mi ga pratimo, tako da uvek je zanimljiv naš teniski as. Kvalifikacije, klubsko kvalifikacije za Ligu Evrope, Liga šampiona nikad ranije nisu startovale, evo ga Zvezda. Zvezda, bukvalno igrači iz Japanka u Kopačke, s plaže na teren. Mučenici nisu imali ni pravi odmor. Mislim, mučenici, kako su igrali prošle godine, tako su i zaslužili. Treba da igraju od prvog kola. Ne pamtimo da je neki naš klub igrao tako rano. Ne. Dakle, i to pratimo naše klubove. Pored Zvezde i Partizana, tu su eto Vojvodina i Mladost. Daj Bože da i oni se malo duže zadrže u Evropi, mada kakav im je rezultat bio u prvom meču. Nastavit ćemo samo da čujemo naše gledalce iz Vršca kako mi javljaju. Dobar dan. Dobar dan, ja vas poštujem i saglasan sam to što kaže vaš gost, da je Srbija jedna reality država. Dobro, izvolite. Ako sam dobro rekao. Da, dobro je to primetio. Zahvaljujući bivšem predsedniku koji nije odgovarao za svoju diplomu, ovde bi trebao da pominjem firme gde su smanjili plate, gde ucenjuju ljude, ali imam jednog rođaka koji radi tamo, pa ne bi da on ostane bez posla. Bolje je tako, gospodine. A što napadate vi bivšeg predsednika zbog diplome, ako je čovek napravio nam je crkvu? Crkvu koja vredi milion evra. Ja sam nemački penzioner. Znate šta Nemci kažu? Oni imaju u svakoj državi po 2-3 novinara. Jedan kaže, Emelige, prezident von Republik Serbije, Nisan Ungeschultetesman, kaže, bivši predsednik Republike Srbije, jedan neškolovani čovek. Tako kažu Nemci. A ovde se to ne priča. Šta da se priča, gospodine, više nije bitno ko vodi ovu državu. Mogao bi Paja Patak da nam bude predsednik. A šta mislite ako ja imam falsifikovanu vozačku dozvolu? Pa imam falsifikovane papire i meni niko ništa ne može. Šta, kako to onda? Pa mora da se vozi, šta ćemo? O, silni ste. Ja vas zaista puno pozdravljam, zaista ste jedna prava televizija. I volim da vas čujem. Hvala, hvala vam, gospodine, hvala što nas gledate. Evo vidiš, zahvaljujući tebi. Evo mi, šta imate vi prvo na sportskim stranama danas? Kažu, juče sam imao tu goste, bila je koleginica Milica Crnogorac, bio je Branko Miljuš tu i onda većina ljudi, kaže, čita novine od pozadi, zbog sporta. Kaže Milica, da, ali ljudi čitaju novine i od sredine, zbog tih laganih rubrika, star se strada i to, a ja ipak čitam novine s početka. Ja sam izgledao u manjini nekoj. Obrni, okreni, Femiću. Ali kako ćemo mi danas novine da listamo? Pa danas ćemo konkretno, ja predlažem od pozadi. Ajde. Ipak je, ti voliš od pozadi. Ja volim i da se našalim sa našim cenjenim i prelamačima kad radim da bi ubrzao što pre da završim. Ljudi, novina se čita od pozadi, ajmo što pre u štampari iz ovu traže poslednju stranu. Evo da vidimo i poslednja strana kako izgleda. Ekskluzivno. Ovo je jedna ekskluziva. I stvarno je što se kaže, ono dobro prelomljeno. Ima svega.
dobar, jasan naslov, fotografije aktera. A nema, skockano, bre. To je naše saznanje iz vrlo obaveštenog izvora. Koji je ti ovo ludak pisao, majke ti? Blizak. Ko je ovaj, Goran Anđelković? Neki Goran Anđelković, da. Pa da, to je novopečeni kolega jedan. Tako da. Dakle, vrlo obavešteni izvor i blizak i Fudbalskom savezu Srbije i samom državnom vrhu. Dobro, ne moraš ti da nam otkrivaš, da, nego šta kaže ovdje. Džaja i Zeka dolaze na čelo Fudbalskog saveza Srbije. Džaja i Zeka dolaze na čelo saveza. To je ono što je ideja našeg predsjednika ove države Aleksandra Vučića, eto, koji eto, meša se u sve, pa i u sport. Pošteni Džaja i pošteni Zeka. Pošteni Džaja, pošteni Zeka. Pa dobro, ne možemo reći da nećemo ulaziti sada u njihovo. Nećemo, pa ja samo sam rekao. Samo moram da kažem jednom, eto, dok sam bio glavni urednik Kurira, imao sam ono raznih poziva. Jednom me, zvao me Žarko Zečević. I kaže, jel to gospodin Femić? Jesam. Ovdje Žarko Zečević, izvolite gospodine Zečević, kaže, ja zovem samo da vam je mater. Dobro, hvala gospodine Zečević, imate još nešto da kažete. On se naljutio nešto zbog nekog teksta koji ste vjerovatno vi sa sportske tamo uvalili. Malo zakuvali. Vi uvalite, onda moja majka ispašta tamo. Dobro, to. Imamo još nekog od gledalaca, izvolite. Dobar dan, izvolite, dobar dan, u programu ste. Pozdravljam vas i vašeg gosta. I za vas pozdrav iz studija. Lepo mi je čuti jednu televiziju, jedinu televiziju od 20-ak ili 30, ne znam koliko ima kanala i državni i koji nisu državni, da se može reći, izneti sve ono što ljude boli i misli. Ja sam zapanjen, zapravo oduševljen sam koliko ovaj narod trpi, koliko može da trpi jedna laži, recimo o tim našim najvećim sportskim klubovima, sportskim društvima, sportskim savezima i tako dalje. Evo vidimo fudbal, naša reprezentacija i naš prva Crvena zvezda, kad sam gledao prenos četvororazrednim klubom iz San Paolija, sa Malte, San Paoli, to je jedan mali gradić pored Lavoete. Pa, a Zvezda je nekada igrala sa Kolo-Kolo, nekad je igrala sa šampionima Evrope, nekad je igrala, Partizan je nekad igrao sa Real Madridom za... Pogledajte, Crvena zvezda i još državna televizija prenosi 2 sata igre Crvene zvezde sa nekim amaterima, sa Malte, a njih svako pobeđuje sa 8-0. To je stvarnost. A kad analizirate ko je na čelu Crvene zvezde decenijama, godinama, Partizana, sve su tako neki sumnjivi tipovi koji su... Ja nikad neću zaboraviti da je na čelu Vojvodine bio onaj Batakanda ili kako se zvao. Taj je bio, izišao iz zatvora i on je vedrio, oblačio tamo, ali bio pola vremena proveo u zatvoru. Neki Vučelići vode, znamo ko su Vučelići i znamo šta su oni radili nekada pre 20 godina. Znamo ko su Zečevići, znamo ko su Vazure, znamo ko je bio onaj predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Svi oni treba da su u Zabeli. Svi oni treba da su i sada još uvijek u Zabeli, ali oni, vode, to... oni su još uvijek predsjednici tih klubova i nama se prezentuje da je naša reprezentacija jedna od 36. mjesta u Evropi. Pa normalno je kad je vode takvi ljudi i normalno je kad je takav haos. Mi smo po svim pokazateljima drugi, prvi ili drugi od pozadi u svim pokazateljima od korupcije do ekonomskog razvoja. Mi po našem vođi imamo neki razvoj, bruto produkt od 2,5% ili 3%, a to ne može da plaća samo da pokriva dugove kamata, državnih dugova.
Jel imate možda vi još neko pitanje za gosta našeg, pa da pustimo malo čovjeka? Imam pitanje šta misli o rukovodstvima i bivšim i sadašnjim, evo, Crvene zvezde i Partizana i Fudbalskog saveza Srbije. Lopovi. Jer smo 36. Gospodin je primetio i rekao da Crvena zvezda i Partizan su nekada igrali sa velikim klubovima, Realom, Barcelonom, Bayernom, ali ne samo igrali, nego i pobeđivali te klubove. Danas, surova realnost, mi igramo sa Maltežanima, pa i mučimo se s tim Maltežanima. I to s nekim klubom. S nekim klubom i to na domaćem terenu, pred našim navijačima i tako dalje. To je neka surova realnost. Što se tiče pitanja o samim funkcionerima i čelnicima naših klubova, različite su biografije svih njih, ali nijedan od njih nije na toj poziciji, zapravo ne bi bio da nema podršku zna se koga. Kao što, znači vrha države. Vrha države. Kao što u Odbojkaškom savezu Srbije predsjednik Gajić izabran, znamo svi na koji način je pobedio protiv kandidata Vanju Grbića, kao što je Kokeza došao na čelo Fudbalskog saveza Srbije, znamo na koji način i čiji su sve to ljudi. U Košarkaškom savezu Srbije također. U onim čiji su sve to ljudi, Gorane? Ne, sve mi tu nešto mi u neke oblande uvijaš. Zna se ko se Femiću pita u ovoj državi za ko sve. Se pita? Pa i u sportu. Toma Nikolić. Toma Nikolić. Patrijar. Pa eto, i Toma Nikolić je čak iz svog sina zaposlio ili ti ko se pita? Probio u Fudbalskom savezu Srbije. Ne zaboravimo da je Tomin sin bio do prekiče selektor kadetske reprezentacije u fudbalu. Čiji su to ljudi? Čiji su to ljudi? Evo, danas smo dali u okviru ove posljednje strane. U Vučićevoj režiji ima jedna vinjeta. U Vučićevoj režiji? Kokeza odlazi. Znači, jeste to Kokeza... je najpoznatiji režiser iz Srbije. Da. Dobro, da. Neki, da. Vučić. Kokeza odlazi, to je tačno da on odlazi i jeste da on njegov čovek i to znamo. Ali to je neki dogovor jer je čovjek potrebni predsjedniku na nekim drugim poslovima više nego u Fudbalskom savezu Srbije. Ali opet, eto, na njegovo mjesto dolaze njegovi ljudi. Znamo svi da su Zeka i Džaja podržali Vučića za predsjednika Srbije i da su na neki način pristalice SNS-a. Tako znači, da, kod nas sve, pa mi smo kao izašli iz jednopartijskog sistema, ali kod nas sve odlučuje partija i dalje. Nema, ako nisi u partiji, ne možeš da se zaposliš, mislim, tu u javnom sektoru, ne možeš da napreduješ u karijeri. To je ono što sam malo pre rekao, reality država ili ti stranačka država, ali bez toga... To sam htio da kažem. Dakle, Terzić bi odavno nestao sa te funkcije u Crvenoj zvezdi da nema podršku Aleksandra Vučića. Vučelić, Vazura i kompanija Svata Svita u Partizanu odavno bi nestali iz Humske da također nemaju njegovu podršku. I tako dalje. Kokeza... I da li se onda tu, da li mi tu govorimo o sportu? Da li se tu igra fudbal ili se igra pa politika? Pa govorimo o sportu, zato nam i ide ovako kako nam ide. Zato igramo prvo kolo kvalifikacije za Ligu Europe, zato jedva pobedimo Maltežane. Zato kada reprezentacija muči se i protiv slabijih, hvala Bogu, ajde da kucamo drvo, sad smo na nekom putu, blizu smo plasmana na svjetsko prvenstvo, konačno nam ide malo bolje u tom reprezentativnom smislu. Ali definitivno i tu je mučenje još što se tiče. Znaš ti ko je Tupko? Tupko, čuo sam ga juče, a i pre neki dan vaš verni gledalac. To je naš redovni gledalac. I mogu reći da sam oduševljen njegovim pitanjima, njegovim konstatacijama i njegovim uključenjem uopšte. Ajde Tupko da čujemo šta ćeš ti danas da nam kažeš. Halo, prvo dobar dan i poštovanje tebi i tvom gostu. Otkud znaš da sam ja? Znači, imate vi neki tu tajni, valjda ozna sve dozna. Nego šta? Prvo da kažem, ja uopšte ne razumijem ove gledalce što se javljaju. Oni nama u stvari objašnjavaju da su Mercedes, da su dobra kola, da je danas sunčani dan, odnosno uopšte priznate aksiome koji svi znamo. A niko ne nudi rešenja, čovječe Boži, ili neke predloge. Tako da krenemo odmah od nekih aksioma oko kojih nećemo moći da se prepiremo. Recimo, prvi je da je Crna Gora jest malena, ali je časna i poštena. Pa drugi aksiom, krivo sedi, ali pravo besedi, prijatelju.
I treći aksijom, ono što si rekao da se Srbija deli oko svega, to naš narod kaže neko voli popa, a neko voli popadiju. Ali ko ne ljubi popa u ruku, ljubit će popadiju u, ajde da kažemo, zadnjicu. Tako da, prijatelju, šta god da kažeš, ovdje se stvarno odmah delimo na dva tabora. Šta god da kažeš, nešto si rekao. Dobra stvar. Evo odmah predlozi. Prvi predlog je da emisiju produžite da traje 3 sata, normalno za iste pare da budeš plaćen. A drugi predlog, da se ako slušaju neko ovo iz vlasti, da uvedu zakonski da se obavezno mora izaći na izbore. Ako nemaš za koga da glasaš, izađi, udari putaču ili napiši živeo kraj, nije važno, ali buraziru da iziđeš moraš. Jer ako nećeš jednom da preuzmeš odgovornost za svoju budućnost i svoju decu, a ovdje znaš da kritikuješ, i uvedi to pravilo. Ako kritikuješ nekog, recimo Lozečevića, onda kaži puno je bolji Vučević ili recimo neku tvoju varijantu. Dosta mi je da slušam kritike, ko moja žena kaže ti si, gdje sam tebe našla, ovakav si, onakav si. Pa kažem čekaj, ima neki bolji od mene. Kaže u našoj ulici nema, sad ja sam sad na dilemi šta se dešava. Kaže ti si najbolji u cijeloj ulici sad. Odakle ona to zna, ja ne znam, ali opet sam prvo ne valjam, a kao poslije sam najbolji. Znači, ako nisi za Vučića Buraziru, reci za koga si. Ali vidiš ti naš narod, te ova tetka mu radi u sudu, ovo radi ovamo, ovo jer mu radi onamo, pa ja ne bi, i sad nam priča da ovdje vlada korupcija. Pa gdje taj čovjek, pa nije živio valjda u Engleskoj da mi on to objasni. I na kraju 2 pitanja, pošto ja tvoje emisije smatram kao edukativne da bi nešto naučio, a mnogo me muči to ko je izdajnika, ko je patriota. Ne znam da li tebe muči to isto. E vidi, Tupko, ali stvarno me ne muči. Ja uopšte ne volim o tome da razgovaram ovdje. Imao sam jednog gosta koji je tako krenuo. Znam ko je taj gost, ja ga cenim, ali on je baš onako malo ekstreman. Ali pošto sam ja ultradesničar, ja cenim to tako. Pa udariš mu etiketu, ti si fašista i gotovo je. Ali jeste, ali da ti kažem, ako krenemo tako da udaramo jedni drugima etikete, ovaj će, ovaj je fašista, ovaj je izdajnik, onda nacrtaš nekome metu na glavi, a to je sve relativno, izvini. Da li je heroj general Nedić, ali sad to sam ti onda pitan iz malo bliže istorije za vas. Da li je izdajnik ili heroj skoro se upokoju, recimo general Vlada Trifunović, ili general Perišić, recimo on je živ. Da li je o majkomu demokrata, heroj ili izdajnik, šta vi mislite? Pa bi onda lako mi mogli da se odredimo i prema, recimo, Nemanji Vidiću, pa prema Novaku Đokoviću i tako dalje. Zato sam ti malo pre rekao za Crnu Goru. Jeste malena, ali je časna i poštena, je sad. A i to ti je, znaš, e sad, kako se uzme. Sad, ako gledamo po Njegošu, jer recimo ja Njegoša čitam, učim, znam, a Boga mi malo im... I Stefana Mitrova Ljubišu, čito sam ja i o Kanjošu Macedonoviću i sad... Ajde sad budi pametan pa reci u ovoj Srbiji, zato kažem, vidim ja za koga vi navijate, kao najveće laži našeg predsjednika. A ko je rekao smijem da vas pogledam u oči? A ko je rekao samo pošteno? A ko je rekao, ne znam, Srbija se saginjati neće? Smetaj da nas gleda sad u oči, majko. Taj što je rekao to, ja mislim da je on na jednom dugom godišnjem odmoru. Nažalost, u pravu si, svi smo na dugom godišnjem odmoru. I zato bi te molio, ovo je letnje vreme, dajte, počnite da pričate bre malo o Ibici, bre malo o Ljore del Mar. Ja ne mogu da pričam o Ibici kad nisam bio tamo. Evo sad ću Gorana da pitam, on je proputovao dosta kao sportski novinar. 5 sati se čeka na granici, gdje idu bre ti ljudi bre, šta radi bre tamo? Nek nam prenesu neke iskustva kako se muče braće Grci tamo dole. A inače, pravo da vam kažem, sve mi je poznato, i struja je skupa, i porezi su veliki, i težak je život, i nema zaposlenja, to svi znamo, ali gdje su rešenja bre prijatelju? Trebaju nam plugovi, ali ko će da ore drugovi? Hvala Tako Tupko, da, eto, hvala ti. Te, prekrveno sam čurak, sad sam za vlast. Shvatio sam da ne mogu da ih pobedim, sad ću da im se pridružim. I to je legitimno. I ako hoćete da gostujem u vašoj emisiji, razmišljao sam, spremite jedno 300 evra, ali u neobeleženu novčanicama, pa kad dođem dajte dan plavi korat. Može, može. Pa ću da vam pričam kako živjeti na talasima nove demokratije, a uživati u stvari u životu. Ja vas pozdravljam, emisija ti je fenomenalna, samo je malo glupa, ali tako je rekao i Radovan, ako se sećaš. Hvala Tupko. Pozdravljam tebe, tvoga gosta i slušaoce, jadna li nam je majka. Prijatno. Dobro, Goran, dobro je primetio naš verni gledalac.
Ajde malo nešto vedrije da mi vidimo kako se inače, kako žive sportski novinari. Uglavnom su dosta kolega je ljubomorno na sportske novinare, kaže zbog čega, zbog putovanja. Kaže, sportski novinari proputuju ceo svet sa klubovima, idu, gledaju neke šampionate, razna takmičenja, prate razne sportiste, sreću se sa sportskim zvezdama. Ali moram da te prekinem na sekundu, slobodno, čisto da ispoštujemo gledalaca i to pogotovo vernog Tupka. Izgovorio je tu reč patriotizam. Ovdje zaista u ovoj zemlji reč patriotizam ima mnogo značenja. Da li sam ja sad manji patriota od tebe ako ne nosim na retrovizoru u automobilu srpsku zastavu? Jesi, pa naravno. A ti je nosiš. Jesi manji patriota i moraš krst da nosiš. I krst. Aha, da, i krst. I odbijaju se radarski zraci od toga i onda možeš da voziš, da šibaš koliko hoćeš, a i Bog te čuva. Znači, mi sad merimo patriotizam na to, uopšte, bukvalno ko nosi srpsku zastavu na retrovizoru i ko ne. Sad sam malo karikatirao, ali to je slučaj Jokića, to je slučaj Novaka Đokovića, da li je patriota, da li nije, da li igra za Partizan, da li nije. Pa ljudi moji, svi su oni uradili mnogo, promovisali su zemlju širom sveta na svakom koraku i sada mi zamjeramo zašto ne može da igra jedno leto za reprezentaciju. Pa ne, može, igraće sljedeće leto. Ako ga ne naljutimo, ako ga naljutimo i nastavimo kritički da se ponašamo, dečko će da odbije i sljedeću godinu. Znamo kako se Vidić poneo sa svima nama i sa reprezentacijom. Ili to kad kaže ono gore kao izdajnik. Što izdajnik? On je ovaj izdajnik. Zašto? Pa on je rekao treba prihvatiti realnost na Kosovu. Dobro. Onda ako nećeš da budeš izdajnik, onda kažeš prihvatimo nerealnost na Kosovu. Da, da, to. Mislim, ne znam šta je. Znaš, olako tako. I kad kažeš ti za nekog da je izdajnik, čoveče, danas ima svakakvih ljudi, stvarno, mislim. Ljudi gledaju televizije i kaže, a evo ga, rekli su za njega da je izdajnik. Da. Ti ako si izdajnik, šta, može da priđe, ti lupiš šamar. Baš tako. Izdajnik Amerikanac. Jeste. Juče sam slušao sa Miljuš kad je gostovao, lepo ste analizirali tu relaciju tadašnjeg premijera sa N1 televizijom. Znači, po čemu su oni američka televizija? Po čemu? Ti si dao dobar komentar za Air Srbiju i tako dalje. Ali dobro, Bože moj. Evo imamo ponovo uključenje iz Bora. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Nebojša Ćirić ovdje iz Bora. Ja sam se već uključio nekoliko puta i razgovarao sa vama. Recite, Nebojša. Znate kako, to je te reči patriota, izdajnik, to se koristi u svakodnevnim nekim. Kogod je na vlasti, on za drugo kaže da je izdajnik, kogod je, on je patriota i tako. Međutim, ima jedan problem. Problem je u tome što mi nemamo prave ljubitelje monarhizma. Razumete? Jer u kraljevini nećete da čujete ni jednu reč izdajnih patriota. Svi su oni građani ili već građanke te zemlje i kraljica se odnosi prema njima svima isto. Od nas se predsjednici menjaju. To je neverovatno šta se radi. A kako se građani odnose prema kralju? Mogu da psuju, mogu da rade svašta, kao i kod nas isto. Pa znate vi, pa i vi to znate, mi smo jednog izbušili i bacili ga s terase tamo, Beli dvor u Beogradu. Pa to je po zasluzi, da vam kažem. Da li je po zasluzi, da li zato što je neka ustanova ili vojna organizacija ili PIA nezadovoljna time, pa onda radi to što radi. I uvijek to postoji. Međutim, taj patriotizam mi se već popio na glavu, da vam kažem. Pa ne možete vi za čoveka da kažete, prvi put ga vidite u životu i kažete on je izdajnik ili je patriot ili šta je. Ljudi čine dela i po delima treba da se sudi. Međutim, ova nedela što se nama dešavaju već decenijama, od Miloševića, mi smo svi nešto kao psovali Tita, a voleli smo ga, u principu. Razumete? Da. To je problem. Patriotizam se ne meri u kilovatima, u megabajtima, u ovom, onome. Meri se delima i činjenjem. Evo sad, vi ste vidjeli šta je uradio Vučić. Postavio je ovu gospođu Brnabić da ona odluči o tome da će da uđe u Evropu i da jednostavno odcepi Kosovo. Pa ko je taj čovjek koji to sme da radi? Ali on je to uradio namjerno. Znači da ne bude on taj koji će biti,
da kažemo izdajnik. A to je već odavno urađeno. Nema nikakve, to je od kralja još urađeno. Naravno, to je problem koji vučemo decenijama. Ali on naš Gordijev čvor koji niko izgovor, ne zna kako da preseče. Ali on sad nalazi izgovor u Brnabićki. On je rekao Brnabić da to uradi i ona to radi. Ona je već rekla, ako treba da odlučimo da ćemo u Evropu ili u Rusiju ili ovo, ono, mi ćemo u Evropu. A on to nije imao petlju. I šta sad ja treba kažem da je Vučić izdajnik? Ne treba, gospodine, ako hoćete moje mišljenje, ja stvarno to ne volim i ne treba nikog na taj način da etiketiramo. Da je neko izdajnik, da je ovakav, da je onakav. U Srbiji su te kvalifikacije opasne. I trebalo bi to da izbjegavamo. Bro. Bro, Semić. Hvala vam što nas gledate. Nego, mogao bi s nekim stavima i da se složim i da se ne složim, ali ovo je slobodna emisija, ljudi pričaju, samo eto da ne pozivamo na neke gluposti ovdje. Nego pokazao si mi poruku da li ćeš. Da, ne. Neku drugu ću njima. E, dakle, htio sam te pitam o tome koliko stvarno sportski novinar, kakav je to posao sportskog novinara, kakav je život sportskog novinara? Si ti hteo stvarno baš sportskim novinarstvom pa da se bavi? Pa jesam, od malih nogu volim sport. Recimo sa društvom kao klinac kad sam išao na utakmice, volim sport, oni, ti rado ga se sećam. Oni navijaju, a ja odem u ćošak i beležim statistiku. Eto, recimo, ja sam takav bio fanatik, odem na košarkašku utakmicu i beležim koliko je Milenko Topić dao poena i Zdravko, nebitno. Beležim poena i statistiku. I na neki način to me od uvek privlačilo, ta statistika, izjave, novine, tabele i tako dalje. I tako sam i ušao u svet novinarstva. Hvala Bogu, tu sam i dalje, radim ono što volim. I onda, ajde, jel bi mogao ti sad da izdvojiš neka od tih sportskih događanja koja su ti posebno ostala u sećanju? Ja sam gledao neke tvoje fotografije sa nekih svetskih stadiona sad. Pa dobro, da, pomenuo si putovanja, to jeste, zaista u ovom, pa mogu reći i našem poslu, ti si isto novinar, jer da ti nije sport ono, uža delatnost, ali to je najlepši deo ovog našeg posla, ta putovanja, što možemo da vidimo različite delove sveta. Kad bi ja otišao na Tajvan da se ne bavim ovim poslom, kad bi ja otišao Jermeniju, Azerbejdžan, u tako te zemljice, kad bi ja otišao tako privatno, turistički, sumnjam da bi ikad otišao da se ne bavim ovim sportom, zahvaljujući, pa eto i ta Malta, bože moj, novinari naše redakcije. Kurir će biti na Malti sa Zvezdom, tako da i naš kolega Aleksandar Radanić sigurno ne bi nikad otišao na Maltu da se ne bavi ovim poslom i da ne prati Crvenu Zvezdu kao sektor. Dakle, to jeste ono najlepša stvar u ovom poslu. Proputovao sam zaista dosta, pa sad ja ne znam, ja svojevremeno sam i pravio to listu pa sam prestao, ali tu negde oko 40-ak različitih zemalja sam obišao. Veća, manja takmičenja, veće, manje utakmice. Znači, obišao sam, video sam baš dosta i baš zato mogu i da ocenjujem gdje smo mi u odnosu na neke. A mi smo sad zaista u rangu Malte u rezultatskom smislu. U rezultatskom sportskom smislu. U rangu neke druge mnogo slabije zemlje u ovako društvenom, ekonomskom, političkom i tako. A šta bi izdvojio od tih nekih sportskih događanja? Šta ti je posebno ostalo, onako da kažeš, u sećanju? Lično ja od uvek sam volao te neke manje događaje i manje utakmice. Baš ovaj primjer, Zvezda Malta, Milina za rad, vidim tu Maltu i tako dalje. Mnogo više volim takve manje događaje nego velike, konkretno olimpijske igre. Evo recimo prošle godine olimpijske igre u Riju, naša kompanija je imala, pa sad koliko beše ti možda i to znaš, 8 ili 10 predstavnika u Riju na olimpijskim igrama. Naravno, mogao sam i ja kao urednik sportske rubrike da odem tamo, ali sam ispoštovao novinara koji prati olimpijski sport i dao sam njemu prednost da ode tamo. Dobro, otišli su i sad tu još neki ljudi. Jednostavno, mnogi misle Rio, jao, super, vidjet će Rio, turizam. Tu se ljudi polome. Ko ode tamo da radi na olimpijske polome. Igre, ljudi, to tu što nije. Tu se ljudi polome, mi smo imali oko stotinak, sad sam zaboravio tačan broj, stotinak sportista u Rio.
samo njih treba ispratiti svaki dan. A svaki dan smo imali dan neka tekstove, pa je Raša pisao, Milan Rašević je pisao kolumnice i Gojko Filipović je pisao kolumnice, da. Pa smo imali tekstove o raznim tamo događajima, dakle sportskim događajima, pa ono što se dešava u Olimpijskom selu, pa smo imali čak i neke video priloge kratke što smo ekskluzive, imali smo ekskluzive top topova. A to da, ali, da biste do toga došlo, do toga se ne dolazi tako što vi idete tamo turistički. Jasne. Nego vi trčite, vi ne vidite Rio. Ne, pomenuo sam stotinak naših sportista. Gde su ostali? Gde je Usain Bolt? Gde su Venus Williams i ostali? Znači, treba pratiti i njih ako želimo ekskluzivu. Želimo, naravno, i imali smo, hvala Bogu, zahvaljujući našim izveštačima. Dakle, tu se zaista mnogo radi, trči se po ceo dan s događaja na događaj, od čoveka do čoveka. Evo ti poruka. Evo, piše i tu vrlo malo slobodnog vremena ima. To... Strahinja Đorđević kaže svaka vam čast za emisiju. Bravo, Strahinja, pozdrav za Strahinju. Evo. Dobro, tu poruku pokazaš, pokaži ono malo, a da, dobro. Da, ima mi pretnje isto, ima raznih ljudi. Tako da, ajde da kažem, putovanja su zaista najlepša stvar u ovom poslu. To nas nekako i održava da ostanemo u tom poslu. A koga si ti od sportista, od tih sportskih zvezda, koga si upoznao sve? S kim si imao prilike da se upoznaš, da razgovaraš? Pa mnogi zaista, ali eto, ono, da kažem, number one, Diego Armando Maradona, on mi je nekako ono ikona. A to je svima, dakle, Raša isto pominje stalno taj susret. Ali on je totalno, on kakav je, svi znamo ko je Diego Maradona i kakav je Diego Maradona, on je takav i prirodno harizmatičan lik, neverovatan. Upoznao se s njim i odmah ideš na pivo. Ma odmah. To je bukvalno ono, bratski, totalno sa njim. Ko naš Paspalj, recimo, nešto. Palja, društven, tako, da. Da, baš tako, da. S tim što on ima, znači, on ima i anegdote i priče. I, ajde, ispričaj na neku anegdoticu. O Diego Armando Maradona. Koju god, nešto tvoje. Znam da je bilo tu raznih nekih simpatičnih stvari. Dobro, bilo je tu mnogo štošta, ali evo sada već kad pominjamo državni vrh, sad mi pade na pamet kad smo bili, Zvezda je igrala u Slovačkoj, u Bratislavi smo igrali tačno, i tamo u svojstvu navijača, znači sad ono, pred utakmicu okupljaju se navijači i Delije su došli iz Beograda, iz raznih krajeva Srbije, Republike Srpske i okolnih zemalja oko Slovačke. Došli svi na utakmicu da bodre ludila, fešta, svi u crno-belim šalovima. I u masi primetimo Aleksandra Vučića, tadašnjeg, ne znam na kojoj funkciji bio, ti to bolje znaš, u Srpskoj radikalnoj stranci. Generalni sekretar, pa, eto, Srpske radikalne stranke. Generalni sekretar Srpske radikalne stranke. Vidimo njega, ajmo sad mi novinari pohitašamo kod njega da ga slikamo, da uzmemo neku izjavu, i on se oduševio što je video nas, novinari i tako dalje. Kad pored Aleksandra Vučića, tada ga nismo baš toliko dobro znali, Dejan Andžus. Njih dvojica zajedno su išli na tu utakmicu. I da, oni su se družili. Vučićev sin, on je dobro, bio je mali dete, za njega to bio zaista veliki događaj. Pretpostavljam, još neke javne ličnosti su bile, sad sam iskreno zaboravio ko su bile, ali eto, njih dvojicu sam zapamtio i evo sad mi to palo na pamet, pošto su Andžus je u žiži, Vučić je u žiži, pa mi eto... Ali sad više izgleda nisu tako dobri. Mada je Dejan Andžus i kada je počeo da iznosi ove kritike, govorio sve, Vučić je moj prijatelj, neće, on će to da shvati, vidjet će on. Da. Pa dobro, možda će opet da shvati, možda će opet da se sprijatelje. Svašta je bilo u ovoj zemlji. Svašta se dešava. Nego, Gorane, pošto je meni drugi deo emisije uslovno rečeno malo... Danas je tako, malo će više da bude, malo će više o politici da pričamo. Vidimo šta to opozicija sprema, šta oni planiraju. Da vidimo mi da prelistamo taman... Da mi pomogneš da malo uđem u ovaj današnji dan. Da imamo šta to Kurir danas nudi svojim čitaocima. Pa evo, dobro, pomenuo si i u najavi emisije dok si prelistavao naslovne strane. Tu nam je to premijerka koja je bukvalno malo zapala javnost i opet i ona na neki način podelila ljude sa tom izjavom za strane medije. Ja moram da priznam... Ali to je naša politika, kako da kažem, mi odavno govorimo, dakle, naše strateško opredeljenje je ulazak u Evropsku uniju. I tu nema šta da ne bude jasno.
I kada vi uđete u taj proces, a mi smo ušli u njega, tačno se zna šta je. Ovo ostalo što mi govorimo, mi želimo da zadržimo dobre prijateljske odnose sa Rusijom, to je isto naše pravo i neko naše opredeljenje, ali to nije formalizovano nekim ugovorima kao što imamo ovdje sa Evropskom unijom. Nema šta, treba biti dobar sa svima, nema i sa Hrvatima i sa svima. Naravno, pogotovo sa okruženjem. Sa okruženjem, mislim, nema šta, to mislim, suludo reći da ne treba biti dobar sa bilo kim. Ali mogu reći da vam prijatno me iznenadila premijerka i volio bi da nastavi ovako, ovim tempom i ovim putom. Pa to je politika koju je i Aleksandar Vučić vodio. Dakle, ništa sporno da mi težimo ka Evropskoj uniji, ali što ima loše? Mislim, to je nastavak te politike, sad što je ona možda jasnije izašla sa tim, to je druga stvar. Nije dala stvar, onu klasičnu političku demagošku izjavu, da, kao što mnogi i svi zapravo daju sa tih funkcija. Mi ono, ćemo ono, i tamo, rekla, ali ćemo iskreno, malo i ovamo. Ono, iskreno, ono što ti ja mislim, ono što svi, većina misli, ajmo da pričamo iskreno. I mene je zato iznenadila prijatno i volio bi da nastavi tim putem, da ne bude kao što se priča, ona je tu postavljena kao figura, a zna se ko će tu odluke da nosi. Ajmo, bravo, ako ovako ovim putem razmišlja i govori, nek nastavi tako što se baš dobro. Hvala Bogu neko da dođe ovdje da pohvali premijerku, jer počeli ljudi. Pa iskreno meni se dopada što ona premijer, tako da posle duže niz godina, da ne kažem od pokojnog Zorana Đinđića, zaista mislim da imamo dobrog premijera, premijerku. E sada, da li će ona biti samo figura kao što mnogi misle ili će ipak nastaviti ovako nekim iznositi svoje stave i svoje mišljenja, vidjet ćemo. Da vidimo da li imamo nekoga na vezi. Otišao je. Nije otišao. Izvinjavam se, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo da vam se javim povodom vaše emisije, koja mi se uopšte ne sviđa. Hvala što se javljate. Da, recite. Da, javljam se. Taj gospodin Tupko javlja se i u Fokusu, nekad radiju. Ista tema, iste priče. Nekad je bio za radikale, pa je bio za Vučića. Sad je okrenuo Čurak. Iste priče. Vi ste do juče bili jedna televizija, odjednom ste sad druga televizija, a vi voditelju. Recite. Slušala sam vas sinoć. Pa kažite mi samo kad će ova Srbija da bude jedno, da idemo napred. Pljujete. Pa demokrati kad su bili, pljujete. Pa ko je vama dobar? Kažite mi samo ko vam je dobar. Muka mi je od vas, od prevrtljivaca. Ja ne kažem da je ovo sad sve najbolje. Gospođo, da, nisam čuo do kraja, gospođo. Nismo mi prekinuli da nemate neke sumnje. Prekinula se veza, evo pustili smo gospođu da iznese svoje mišljenje. Pitala me za koga sam ja, to nije ni relevantno, ali gospođo, ja ovdje, pazite, i logo novina u kojima radim kaže uvijek na strani naroda. Ja nekako gledam tu da budem sad, kako će mi to da nazovemo, na strani naroda ili na strani građana, kako god, ali na strani ljudi, uvijek na strani slabijih, uvijek na strani penzionera, starijih, manjinskih grupa, ugroženih grupa. Da, poštujemo radnika, poštujemo svačije mišljenje. I stvarno, meni je drago. Gospođa, ovako pitanje trebala da uputi televiziji Pink ili televiziji Studio B. Naravno, ali mi pustimo to. Meni je to odlično. I meni je drago da se ljudi jave i da me malo iskritikuju. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, pozdrav za vaše gosta. Hvala. Vrlo bi dva kratka pitanja. Prvo za gosta, a onda za vas pa mi odgovorite i vi. Ali vi mi obavezno odgovorite. Pitao bih gosta, pošto vidim da se razume u sport, uzimo hipotetički, kada bi mi odabrali najbolju fudbalsku reprezentaciju i kad bi ona igrala protiv najbolje reprezentacije Bayerna, Reala ili Barcelone ili Intera, i kad bi se igralo 10 utakmica, ali da oni dovedu ne neke drugi tim, već da dovedu prvi tim, i kad bi se igralo 10 utakmica svake nedelje po jedna utakmica, ali kad bi se igralo ne kao da bude njima trening, već da igraju na pobedu,
po njegovome, da li postoji šansa da mi bar jedan put uzmemo remi od tih 10 utakmica? To je pitanje. Ali da naravno da ovi stručnjaci sadašnji vode tim i da oni stavljaju tako kako oni stavljaju reprezentativce i tako dalje. To je pitanje za njega. A pitanje za vas, voditelju. Samo da vam kažem nešto. Šta će vam pre 15 minuta se, ja ne znam i ne ulazim u to da li se vijete ista, zbijate šale sa krstom. Nemojte to da radite, ne treba vam to. Slušao vas bar 70-80% vernika. Ja sam recimo vernik. Pričate vi kako kačiti krst u auto da odbija zrake policijske kontrole za, ono, za brzinu i tako. Ne treba vam to, krst ne služi za to. Krst služi ako ste ateista, ignorišite ga, ako ste vernik, celivajte ga i to je to. Znači, ne treba ga komentarisati ako ste ateista. Hvala vam. Ali evo, čisto da vam kažem, po meni, po mom mišljenju, religijskim relikvijama nije mjesto u autu. Jer, vidite, bila je jedna komična fotografija, ja sam mislio da je to, da je to montaža, ispostavilo se da nije montaža negde iz Rusije. Došli smo do toga da čovjek kupi auto i osveštava auto. Dakle, zašto da idemo u krajnost? Samo toliko. A hvala vam što ste se javili. Goran, izvoli. Da odgovorim gledaocu. Pa malo čas sam rekao da u sivilu ovog srpskog sporta, klubskog prevashodno, je ta reprezentacija trenutno najsvetlija tačka, mislim, na fudbal. Idemo polako korak po korak ka svjetskom prvenstvu, nadam se da ćemo otići. Samim tim hoću da kažem da mi se nekako dopada iskreno što radi Slavoljub Mustin, iako i on ima naravno mana i forsira neke svoje igrače i tako dalje. Ali dokle god je rezultata, moram biti zadovoljan i kao takav moram priznati da smatram da bismo mogli da pobedimo i Real, i Barso, i Bayern, i što da ne. Pa mi imamo vrhunske igrače, igraju oni i dalje u velikim klubovima. Evo ga, Nemanja Matić prelazi iz Chelsea u Manchester United i tako dalje. Igramo mi i dalje u velikim klubovima. Naš najveći problem je samo taj neki mentalitet ili ti podcjenjivanje slabijih protivnika. Ma ono, u fazonu, lako ćemo mi sa njima i onda izađemo bukvalno sa splava na teren. Sad toga nema u reprezentaciji, nekako smo zaista fokusirani na teren i mislim da možemo da izguramo do svjetskog prvenstva. Dobro, to je to. Da vidimo šta još ima u kuriru. Kaže, opozicija u dva bloka, najveće šanse Janković i DS. Čemu sad, ono, kao govorimo, pogotovo za te beogradske izbore, ljudi govore da imaju šansu da Srpska napredna stranka gubi većinu u Beogradu, a onda se dele u dva bloka. Vidimo da i to mi je onako malo, kako ja kažem, nelogično i to, ali evo, već je Šutanovac govorio o tome da ne treba da idu mi nikako, ne pričam sad samo o opoziciji, nego generalno nikako da ispuštujemo ono samo sloga Srbina spašava, nikako da budemo svesni toga. Dokle god se delimo i sad u ovom konkretnom slučaju i pitanju opozicije i dokle god se delimo oko slučaja Jokić i dokle god se delimo oko slučaja Novak i sada oko reprezentacije, mi ćemo ovako biti i samo ćemo tonuti. Ono što kažeš, kad sečeš jabuku na pola, ona će da zatrule, jedna i druga polovina će da postanu trule. Dokle god je jedna celina, vala zdrava jabuka, ima da bude i takako. Dobro. Tako mogu da reći i za opoziciju. Ne sviđa mi se što i dalje to dve kolone, dokle kad bude jedna velika celina, jedna jaka onda opozicija... Onda će imati više šanse. To onda naravno ima Gorane, više šanse. Pošto smo se približili kraju emisije, znam da imaš dve divne čerke, ko će da ih pozdraviš, da ih mahne tata. Ćao Kaja, čao Nina, čao Kaja, čao Nina. Hvala ti. Hvala tebe, Femić. Idemo na vesti, pa se ponovo vidimo u studiju.